Idemo prvo na prvu rubriku, piše mi ovdje intimne kuglice, dolazi koleginica Tijana, sad evo idemo neka intimna pitanja iz života, sam sebi biraš pitanje. Evo, Tijana će da dođe. Poštovanje, poštovanje i svaka čast na 50 godina braka. Hvala. Karijera naravno, ali brak, svaka čast. Ti si ti udala, ne? Jesam, jesam. Jel izgledam da nisam? Ništa ja ne gledam, samo sam pitao. Čekajte, prvo da mi izađu pitanje na ekran. Samo sekund, da mi izađu pitanje na ekran. Sad ćemo da vidimo šta možete da izaberete. Ovdje će da bude na ekranu. Da. Čaša od kristala. Da vidimo dalje. Nestala nam je na sekund. 1000 suza majko, lažu da vreme leči sve ili jedan dan života. Da vidimo. Da vidimo šta će tu biti. Da vidimo. Evo, evo. Pitanje broj? Tri. Lažu da vreme leči sve. Sa kim sa estrade, ako postoji takav, ne govorite? U smislu da vam je neko nešto loše uradio, ili ste vi čuli, saznali? Pa zlato moje, ja mislim da to u zadnje vreme vrati na grani znaju. Već par godina nisam baš u najboljim odnosima sa Lepom Brenom. I šta to? I to je to. I to je to. Tako je samo jedna osoba u životu, to je... Jedna, jedina. Jedna jedina. Samo s njom. A pa dobro. Okej. Ajmo, možemo još jedno onda pitanje. Ajmo, pošto su dobre, ovo me zanima baš šta će da bude. Evo, da sklonim ja. To je bilo trojka, jeste. Da vidimo šta je ostalo. Ajde, mislim šta bi još moglo da bude. Znači, to nema šanse da se pomirite. Kako? Da se pomirite. Broj 2. 1000 suza majku. Šta biste poručili majci da može da vas čuje ovog momenta? Majko, uspeo ti miro. Nemoj da brineš, da. Bravo. Dobro, hvala. Bravo. Mislim da je dovoljno dva. Da. Uživajte u ostatku također.